Imao bih par pitanja koja me muče. Ako uzmemo u obzir da je Noe na barku poveo sve vrste životinja po par, svake to znači da se ostatak životinja udavio u potopu zajedno sa milionima ljudi. Pitanje je, ako u sedimentinim stenama nalazimo dinosauruse zatrpane sedimentima sa glavama zabačenim unazad, što je znak sigurnog davljenja, gde se onda nalaze životinje i ljudi, za ne bi bilo logično da pored dinosaurusa imamo u istim slojevima i slonove i lavove i vukove i ostale životinje, pa i ljude sa njima, a mi imamo samo u sedimentnim stenama dinosauruse i ostale guštere i gmizavce. Gde su ostale životinje, pa i ljudi? Nadam se da ćete pročitati u celosti. Evo, čitamo. Pronalazimo fosile i lavova i tigrova u sedimentnim stenama, ali moraš da znaš, prijatelju, kakav je proces bio taj potop. Znači, vodeni potop je bio, to je bio vodeni potop, i oko 80% svih sedimenata tih slojeva stena u kojima pronalazimo fosile su takozvanog turbiditnog porekla. Su nastali procesima takozvanih turbiditnih tokova. Šta je turbiditni tok? Ti imaš u moru ili okeanu na dnu sediment, sitnozrni sediment, obično na velikim dubinama. Na površini je krupnozrni šljunak, pesak i kako ideš prema dnu, sve sitni i sitni sediment. Kada dođe do podvodnog zemljotresa, onda se zemlja zatrese i taj sediment krene da se pomera. Razumeš? Zamisli da imaš sad jedno ćebe na kome imaš pesak i ti zatreseš ćebe ovako. Onaj pesak će sad da krene, razumeš, u talasima. A ti sedimenti koje pokreće podvodni zemljotres se zove turbiditni tok. I on zatrpava organizme koji su prevashodno na dnu okeana. Zato 95% svih fosila koje pronalazimo su morski beskičmenjaci. Puževi, školjke, foraminiferi i tako dalje. Razumeš? 95% fosila. Od onih ostalih 5%, 95% su fosili riba. Razumeš? A od tih još 5%, to je 0, koliko posto, to su fosili kičmenjaka. Jer ti kičmenjaci, kopneni organizmi, dinosaurusi koji mogu da žive i u vodi i na kopnu, oni imaju najtežu mogućnost da se fosilizuju, jer ogroman procenat tih sedimenata koji su zatrpali te organizme su ti turbiditni tokovi. I sad kako da jedan podvodni sediment koji se kreće zatrpa lava, slona, i to se pronalazi, ali jako teško. Pticu, kako da zatrpa pticu? Imamo. Evo, na primjer, u Solenhofenu u Nemačkoj pronađeno je jato ptica, zatrpano u sitnozrnom sedimentu. Kako da dospe ptica u sediment koji se taloži na dnu mora ili okeana? Aj sad ti to objasni. To je čuvena ptica Archaeopteryx, koju oni nazivaju prelaznom formom između gmizavaca i ptice. I sad je taj Archaeopteryx pronađen u sitnozrnom sedimentu, koji nastaje na dnu okeana. Kako ptica da dospe na dno okeana, da ga u uslovima potopa, kada je turbiditni tok, kada je podvodni zemljotres, da zatrpa pticu? Kako? Ja pitam mog profesora kad sam studirao geologiju. Ja sam inače napustio fakultet, ali sam studirao geologiju da bi imao zvanje geologa, da mogu javno i smer paleontologija, tako da imam zvanje geolog i paleontolog, da bi mogu javno da branim Bibliju, jer geologija i paleontologija su dve glavne naučne discipline kojima se dokazuje vrednost Biblije. Ja sam zato studirao. Ja sam se pokajao. Mogu sam online. Mislim, i studirao, ne studirao, oni će da te pljuju. Tako da ti diploma ne znači mnogo. U svom slučaju, izgubio sam veliko vreme nepotrebno, a ništa tamo naučio nisam. U svom slučaju ja pitam mog profesora. Rekao, profesore, kako može, rekao,
on je pričao Arheopteriksu, jer kažem, kako može, bila istorijska geologija, kako može, rekao, u sedimentu sitnozemnom, dubokomorskom da se natalože ptice? Kako će da bude zatrpano? Pa znaš, Miroljube, sitnozemni sediment ne nastaje samo na dnu okeana. Nastaje u malim porcijama uz obalu, to se zovu lagune. U lagunama se takođe staloži sitnozemni sediment. Rekao, dobro, u lagunama... Uvalama. Kao uvalama, znaš, tu je sitnozemni sediment. Rekao, okej, ali kako sad ptica da bude zatrpana u uvali, u tom sitnozemnom sedimentu? Pa, znaš šta, mislim, taj Arheopteriks, on je možda leteo, odjednom se zakucao u lagunu. Ja se okrenuo ovako, ovi studenti oko mene, znaš, oni si se smeju, znaš, ono kao... Rekao, zakucao se Arheopteriks, profesore. A on se smeje, znaš, on vidi da je to nebuloza, ali to je zvanično objašnjenje. Pa kaže, Miroljube, zakucao se. Aha, rekao, zakucao se. Imam još jedno pitanje, može, naravno. Rekao, profesore, u tom sedimentu gde je ta ptica Arheopteriks se zakucala, u tom sedimentu su pronađeni amoniti, dubokomorski amoniti iz roda Opelija. Znači, amoniti to su kao školjke, neki beskičmenjaki, koji žive na velikim dubinama. Imaju i na raznim dubinama, ali taj Opelija, koji je pronađen u istom sloju da je Arheopteriks, to je dubokomorski amonit. Eko, profesore, pa Opelija, amonit roda Opelija, koji je dubokomorski organizam, kako on u istom sloju sa Arheopteriksom? A on ovako, znaš, čovjek tamo ide iz centralne Srbije, ovako duhovito, da što kaže, Miroljub. Pa kad su ovi foraminiferi, kad su ovi amoniti iz roda Opelije čuli da se Arheopteriks zakucao u lagunu, oni su došli na sahranu. Znači, talasi su ih nabacali, Miroljube, kako ne kapiraš, talasi ih nabacali. A rekao, profesore, hvala na objašnjenju, ali imam samo još jedno pitanje. Naravno, Miroljub Slovrici. Rekao, u toj laguni gde se zakucao taj Arheopteriks, nije se zakucao jedan, pronađeno je jato Arheopteriksa, njih 9. Znači, celo jato se zakucalo u lagunu. Kaže, Miroljube, celo jato. Rekao, hvala, nema više pitanja dođe. To ti je ta Mickey Mouse priča. Znači, pronalazimo mi fosile kičmenjaka, kopnih organizama, ptica, ali su oni jako retki. Jer je vjerojatnoća da se oni fosilizuju jako mala. Isto to važi za čoveka. Za čoveka je najteže da se fosilizuje jer su to najinteligentniji organizmi, ljudi koji su se sklanjali od potopa kako su znali i umeli. Plus, moraš da znaš da sva iskopavanja u zadnjih, od sredine 19. veka, pa do danas kontrolišu evolucionisti. I čim se pojavi neki fosil koji se ne uklapa u evoluciju, oni ga uklanjaju. Eliminaš. Razumeš, oni dođe ekipa. Meni je pričao jedan čovjek koji je jedan naučnik, tamo negde 50-ih, 60-ih godina 20. veka, zvao ga je čuvar iz Zlotske pećine kod Bora, da su pronašli u pećini ogromnu lobanju ljudsku. I oni su naravno upozvali ove stručnjake iz Beograda, oni su došli i odneli lobanju. I on kad je saznao da su pronašli lobanju, on je zvao ovog svog prijatelja za koga zna da je naučnik i kaže, ja kad sam tamo došao, kaže, tu je bila lobanja, kaže, šal su odneli ovi iz Beograda. Gde odneli, ne znam. I ima tih priča jako puno gde su pronalazili velike skelete i lobanje i tako dalje, dođu evolucionisti i to počiste, razumeš? Tako da, to se retko pronalazi, ali se i kad se pronađe, to se uništava. Sada, ti imaš ogromne stećke u Bosni. Bosna je isto pod okupacijom. Zamisli kad bismo mi sad oslobodili Bosnu i da dođemo da radimo tamo istraživanje i da pomeramo te ogromne stećke, da vidimo šta ima ispod njih. Na šta bismo tamo pronašli kakve ogromne skelete i tako dalje. Ali to ne može da se istražuje. Ali, možda se situacija promeni, ja verujem u to.